Ljudi, kamera ide! Evo da vam predstavimo jedne naše nove sanke. Žiki! Od čega je? Ona bar. Skona! 1.6 injection. 1.6 injection. Pomerite malo, ne vidite ništa. Injekcione. Aha, dobro, to je to. Je to malo? Vidi, Bajo. Ima 3D zaštitu. Pa dobro to da sedimo, odlično. Sad malo modifikujemo naše skije, zvane sanke. Ubacujemo skije. Ubacujemo Spinnerove skije da možemo da upravljamo. Ugrađujemo 16-ice bez guma. Šone je negdje gore na krovu, samo da vidim. Čekaj, kad ti ja kažem sad onda. Treba da skoči tamo sa radionice. Ko je tamo izašao? Sjedi tu i ćuti. Ajde Šone! Pozdrav s radionice. 100. Oho, evo skije su gotove. Radovi gotovi. 1.6 injekcione, gotovo. Čekaj da vidimo kako izgleda. Malo smo oko raširili gore, znaš. Da. Ništa, sklanjaj, ovi dvojica skaču. Evo malo pripreme pred polazak, sam da snimimo. Neki će stoje, neki će sede. I ja ću sedim. Evo Žiki, ovo nam je... Ja ću odavde. Parovi. Čekaj, ja sam ovam. Ne manje, 5 u srednji. A kako ću ja moram da čučnem i da sedim? Ne, ja ih upravljam. Peto, drži. Peto, drži kanal. Nemoj da silazite. Maki! Evo ovdje sjedi sljedeći snimatelj. Opa, Žiki, vat. Znači ovo leti jako ludo. Pa idem ja malo ovako s ove strane. Šest čore! Da si s vami! Gdje šta kameru? Gdje ću čuti kameru? Što vide glava? Ljudi, kamera ide! Aha. Luka bi trebala da se okreneš koji put. To, sam drži balans. Jes mota da li žene? A se skoči ovo, Opa! Udari na Zekija! Da Zekija udari!